Sad ćeš sada da kosiš i ti? Ha? Da. Da ti nisu male te rukavice? Nisu. Nisu, a? Nisu. Prc mi lojka. Preci mi lojka. Pa šta ćeš sa time sad? Da pucam. Da pucaš? A, nećeš da ga kosiš? A? Ne mogu, ove su... A hoćeš da daš gas trimeru? Da. Ajmo da ga upalimo, o, majku, bemu miša. Ajde da ga upalimo, bemu miša. Da daš gas, ajde. Da dam gas. Ajmo, čekaj, samo da ga upalimo. Ajde sad. Ajde. Ajde. Bravo, majstore.